da kažem da ova kuća će da bude apsolutno sigurna i u pravom smislu te reči. Danas smo ovde imali i ministra unutrašnjih poslova, dakle garantovat ćemo punu bezbednost svim ljudima, osoblju koje radi težak i naporan posao i zato sam gospođe Stanović posebno zahvalan. Naš je posao da menjanjem zakona pronađemo, rekao bih, i novi model za kažnjavanje nasilnika, onih koji valjda misle da mogu da budu, što je strašno i da pomislite da treba po tome da se, i u tome da se takmiče sa ženama pa da budu jači od njih, da tuku žene, da tuku decu. Pokazat ćemo da je država snažnija, da je država mnogo jača od takvih i da svako u našoj zemlji ima pravo na slobodan život, svako dete, svaka žena, svaki čovek, i zato ćemo donositi te mere. Što se tiče same sigurne kuće, mi ćemo kao vlada proširiti ovde kapacitete, sve što bude potrebno. To je, mene je čak i sramota da govorim o tome, da li ćemo 40, 50 novih kvadrata, to je mali posao za nas. Ono što je mnogo važnije, to je da pomognemo ovim ženama, pre svega sa malom decom, da pronađu posao, da mogu da izdržavaju svoju decu, da imaju svoju budućnost, i ako to uspemo, nešto smo napravili. Ali najviše očekujemo od ovih izmena i dopuna zakona, za koje verujem da ćemo u martu doneti, jer onda nasilnici će imati mnogo više problema, odnosno mnogo lakše će se dokazivati njihova krivica nego što će oni uspevati da izbegnu zasluženu kaznu.